video šta bi se desilo kad bi osvojili lutriju. A čepa, to je od ovog istog lika. Ajde, taman da testiramo da li zaslužuje subscribe. Pretpostavljam. Djeluje mi kao da, kao prvo, dobro edituje, ali dobro koncipira svoje ideje. Dobar scenarij napiše za video. Zamislite da se sutra probudite 3 miliona evra bogatiji. Dobro jutro, zvezda! Šta je prva stvar koju biste uradili? Otplatili sve dugove, kupili novi stan. Meni je jako čudno da ljudi imaju toliko dugova. Svaki put kada, šta biste uradili, isplatio bi sve dugove. Koje dug? Mislim, dobro, ajde, ako si uzeo kredit, to verovatno kredit bi isplatio, ne dug. Mislim, kredit jeste kao dug, ali okej, razumem. Kupili novi stan, naravno. To je prva stvar koju bi ja uradio, kupio stan. Putovali svetom. Ne. Znači, rešili sve svoje probleme. Da. Uz jedan listić od 100 dinara i 7 tačnih brojeva, ovo bi moglo da bude realnost. Ne baš. Osim što ne bi. Večera smo pronašli srećnog dobitnika. Sviđa mi se mnogo ovo kao zgužvani papiri pa se otvore da pokažu nešto. Mnogo mi se sviđa efekat i nisam viđao sam na stranim kanalima, ali kod nas nisam video. Interesantno. Recimo da treba pogoditi 7 od 39 brojeva, pa tako ne moram ni nagradu da delim. Vrtim ovo takmičenje na svakom vašaru, malo podižem vrednost nagrade da bi se ljudi vraćali nazad, a ostatak keša lepo vratim u džep. Inače, gde su mi maniri, nisam se predstavio. Ja sam vaša država u kojoj živite. Vidite, aha, para... aha, funny. Istinito. Vidite, nema se para, mito i korupcija su malo skup sport. Dobro je došla neka kinta u državnu kasu da se prevede do sledećih izbora. Ako podignem porez, narod će se pobuni pa neće... Ovo je Peasant is Gems of War, da li je moguće? Da li je moguće? Ko bi rekao da ću u domaćem videu od youtubera koji ima skoro 3000 subscribera vidjeti sliku iz Gems of War? Da li je moguće? Ajmo dalje. Prvo zabeleženu državnu lutriju kod nas je organizovao Miloš Obrenović 1833. godine. Uje. Debra, nikad se ne zna, ti meni 100 džunti, a možda uzmeš milionče. O, stari Google Translate. I dalje moguće naći taj text-to-speech, ali promenili su ga, sad je srpski neka žena, baš bez veze. Baš je bez veze ovaj glas, zar ne? Probaj da zanemariš onih nekoliko miliona slučajeva gde nećeš dobiti pare nazad i prvo da zamisliš onaj jedan jedini gde ćeš postati milioner. Mm-hmm. Posmatri to kao investiciju. Uložiš jako malo novca, a nagrada je ogromna. Ne bih da rušim žurku ovih Wall Street magova, ali to baš ne funkcioniše tako. Ne funkcioniš. Šansa da pobedite na lutriji je tačno 1 od 7 832 216. Što vam verovatno ništa ne znači. Toliko da sam lagao, šansa je zapravo manja od 1 od 15 miliona, iako je ovaj drugi broj duplo manji od prvog, vama verovatno ništa ne menja. Čekaj, pa to je jesu to iste šanse koje je Dream imao na svom speedrunu, a on je zapravo to dobio, tako da po mojim kalkulacijama to zapravo deluje ostvarivo. O tome nisi razmišljao. Ljudski um uopšte nije sposoban da zamisli toliko veliki broj. Mi možemo apstraktno sada da zapišemo milion ili milijardu, ali ne možemo da pojmimo veličinu tog broja u realnosti. Ono što se realno dešava jeste da mi to u glavi skratimo na 1 u 1000, 2, što je otprilike maksimalni kapacitet nečega prebrojivog što zaista možemo da vizualizujemo. A kad smo već kod vizualizacije, da probam slikovito da vam dočaram koje su šanse da pobedite. Ovo ste vi na fudbalskom stadionu. Da biste pobedili, morate da sednete na jedno pravo mesto od svih ovih. Ček samo da odzumiram malo. Da budem još banalniji, veća je šansa da vas udari grom, osvojite zlato na olimpijadi, postanete astronaut. Okej, realno, kad pogledam ovako... Veća je šansa da vas udari grom. Okej, to je ostvarivo, nije nemoguće. Osvojite zlato na olimpijadi. Kraj, ne moraš dalje primere da daješ, već je nemoguće. Postanete astronaut. Ja sam već postao astronaut, u svojem videu vezano za školu. Ja bukvalno mogu da postanem astronaut, a da nikad ne naučim da crtam. I četvoro identičnih blizanaca. Da, to je isto jako, jako teško. Ali ko ne učestvuje ne može ni da pobedi. Pazite, ako ne učestvujete, šansa da pobedite je logično 0%. Ali ako učestvujete, šansa da pobedite je 0,00065%. Ili da jednostavno zaokružimo na četvrtu decimalu, 0%. Dakle, vrlo verovatno nećete pobediti na lutriji. Ili da skratimo priču, nećete pobediti na lutriji. Probajte da izbacite iz glave tu priču šta ako, zato što se neće desiti. Da li idete ulicom i razmišljate šta ako me pogodi meteor? Pošto ako razmišljate, daj uplatite meni 100. Ali nemoguće je. Slažem se sa likom. Niko neće pobediti. Niko neće pobediti. Možda će neko da pobedi, ali niko od nas neće pobediti. Jednostavno nije realno. Ali i dalje postoji ona mrvica. Koje ti, bockate u mozak i kao, postoji šans, postoji 0,00006%. I koliko god sam ja malo prepominjao i pričao da je to nemoguće, i dalje ljudski mozak jednostavno zamišlja tu jednu jedinu malu situaciju kada ste zaista milioner. Nisam gledao video, majke mi. Ali fora čak i sa tim jeste da tak i ako se desi čudo, i bukvalno ponavljam čudo, opet neće biti realnost onako kako je zamišljate. Prva stvar jeste da iznos koji ste osvojili neće biti zapravo onaj koji je reklamiran. Prvo morate da platite porez. Porez plati da ti se dobrim vrati. Čekaj, stani, ali ovo za porez je u Americi, slažem se, u Americi je, oni bukvalno varaju ljude. Kažu im sumu pre poreza. Ali kod nas, uglavnom je PDV uračunat u cenu. Tako je, morate državi da platite porez od novca koji ste osvojili u državi. Genijalno, zar ne?
Tako da 20% dobitka možete odmah da precrtate. Nije strašno, 20%. Od koliko? Čak i od, evo, i da dobiješ milion evra, 20% nije, mislim, jeste mnogo, ali ostane ti i dalje 80%. A da vidimo šta još, šta ti još uzimaju. E sad, ovo nisam uspio da nađem za naše prostore, ali generalna praksa u svijetu je da taj novac koji osvojite nakon oporezivanja vam se isplaćuje u ratama na nešto nenormalno tipa 20 godina. Vi naravno možete da uzmete novac odmah, ali to je opet još manja suma od obećane. Ponavljam, nisam našao ništa tome kod nas, tako da možda zaista se isplaćuje cijela suma odmah, s tim da nisam imao nikog da pitam, ja ne znam nikog koji je dobio lutriju. Logično. Ali čekaj, stani. Zbog čega bi suma bila manja ako ti isplate odmah? Ono, to mi nema smisla. Ja razumijem zašto ti isplaćuju onako polako, ali to je još gore. U stvari nije još gore, zato što procenti su procenti, ono. Procenat ako uzmeš sada ili ako uzmeš na 20 godina, bit će isti, od iste sume novca. Nemam pojma, iskreno, i čovjek nije imao koga da pita. Čestitam, uzeli ste ostatak od prvobitne premije, što je i dalje solidna suma, i vaš novi život počinje. Ako ste dovoljno pametni, tražili ste da ostanete anonimni, da ne razmišljate baš još i o kriminalcima koji bi vjerovatno naravno da vas opljačkaju nečim kad bi znali koliko novca imate. Otplatili ste sve dugove, kupili novu kuću ili stan, opremili ih najskupljim namještajem i tehnikom. Što najskuplji? Ne mora da bude najskuplje, samo treba da bude funkcionalno. Naprimjer, ja bi uložio u svoj radni sto. Hteo bi da imam sto koji može da se podiže i spušta, da bih mogao da stavim pokretnu traku ispod stola i da onda hodam dok recimo igram igricu ili editujem ili šta god da radim. I onda kada hoću da se opustim, onda sklonim traku, spustim sto i sednem za sto. Naprimjer, to je stvar koju bi uradio. Što se tiče ono ostalih stvari, ne znam, recimo komp, možda bi ovaj mikrofon, pošto mi sad stoji ispred nosa, možda bi ga stavio na ruku i pop filter nabavio, ali van toga, ono, ne znam, samo po potrebi bi unapređivao stvari. Nisam mnogo ono da se razbacujem s parama. Možda ja nisam prava osoba da dobije veliku sumu novca, zato što ja ne bi znao kako da je potrošim. Vjerovatno bi svojim prijateljima počeo da kupujem stvari, zato što ne bi znao što da radim sa tolikim novcem. A sada je vrijeme da upoznate vašu rodinu. Tako je. Vaš nerođeni brat od Unjine kume koga ste vidjeli jednom na svadbi pre 15 godina vas se setio i redi da ga malo financijski pomogne. Nope. Vidiš, tu se razlikujem ja od gomile ljudi. Oni svi kao, pa to je familija. Duvaš ga, ne može, ne dam. Ko si ti? Ne znam te. Doviđenja. Vidjeli smo se, kao šta je rekao, jednom na svadbi pre 6 godina. Ne interesuješ me. Drug s kojim se čujem svaki drugi dan, on mi je draži i bliži mi je. Preću njemu da kupim nešto nego tebi. Da se razumemo. Više ne znate ko je sa vama zato što imate novca. Verovatno svi. A ko je sa vama zato što vas gotivi. Verovatno niko. Da li ste znali da 50% pobednika lutrije tvrdi da im život nije postao nimalo srećniji nakon dobitka novca? Iritira me ovo. Iritira me činjenica da svi moji problemi u životu, bukvalno svi moji problemi u životu, mogu da se reše novcem. Bukvalno. Ne pričamo o sitnim problemima, ono. Imam krivu kičmu, mislim mogu i krivu kičmu da ispravim novcem, nebitno. Ali ne pričamo o tim stvarima, nego ono, o ozbiljnim problemima. Samo da imam više novca, ja bih mogao da ih rešim. I nervira me činjenica da ljudi misle da ako imaš novac, ti nećeš rešiti svoje probleme. To me nervira. Jer to nije istina. Rešit ćeš svoje probleme ako imaš novac, zato što uglavnom svi problemi potiču iz nemanja novca. Neki ne baš, ali ono. Stvar je u tome da moraš ti da budeš preduzimljiv i da ono negde povučeš crtu. Znači ono svi kao, ljudi nisu htjeli sa mnom da se druže zato što nisam htio da im dam pare, a imam pare. Pa dobro, ali zašto bi ti htio da se družiš sa tako plitkim ljudima? Ono, iz moje perspektive. Kad pogledam svoje prijatelje, ja garantujem da, naravno, tražili bi oni neke sitnice. Imaš pare, možeš da mi kupiš to i to. Nije problem. I ovako i onako nemam nešto trošim. Kupio bi ti šta god ti treba, ali kad povučem crtu tu je kraj. I njima bi bilo jasno i na tome bi ostalo. I ako imaš te granice koje postaviš, ja mislim da bi ljudi razumeli, jer nikom nije prijatno da ti traži pare. Ako im je prijatno i ako se naljute na tebe što nećeš da im daš pare, nisu ti potrebni takvi toksični ljudi u životu. Otarasi se takvih ljudi što pre. Nakon prvobitnog perioda gde sve deluje bajno i sjajno, postaje vam dosadno. Nemate više šta da radite, ljudi oko vas su ili zavidni ili pijavice, a pomalo ste ljuti na sami sebe što niste sretni kada konačno imate sve što želite. Odlučujete li pobjegnete od svega ovoga? Da li ćete otići na put oko svijeta, provoditi vrijeme u kafanama ili klubovima gdje ćete se opijati do besvesti ili jednostavno se predati narkoticima? Izbor je na vama. To je prva greška, zato što ja nikad ne bi ni pio, ni pušio, ni drogirao se. Tako da, ne znam šta bi. Ja bih vjerojatno jeo. Ali, ja ne bih morao da radim i onda bih imao više vremena da jurim pokemone po gradu. To je neki vid vežbe. Mislim, kao što sam rekao, unapredim 100, podignem ga, stavim traku za trčanje i onda... Ja bih i dalje se bavio YouTube-om. Ja bih voleo da imam milione, da mogu da se bavim YouTube-om i da ne razmišljam o pregledima,
o sponzorima i tako tim glupostima. Radim šta mi je najinteresantnije, pa ako me gledaju ljudi, gledaju me, mislim ono. Verovatno bi našao neku publiku kao što sam uspeo do sada, ali ne bi mi u tom slučaju bilo toliko bitno da ja uspem na YouTube-u, zato što već sam ono, ostvario cilj neki životni. Tako da nemam pojma, ne znam kako možeš kako možeš da ti dosadi. To je zato što verovatno zato što si dosadna osoba. Ako ti sve brzo dosadi, onda si ti dosadan. Nisu stvari dosadne. To je problem u tebi. Ne znam, nađi hobi, razvi neki talenat. Ono, uči novi jezik, nešto uradi, unapredi sebe na neki način. Toliko stvari ima koje ja hoću da radim, ali nemam vremena zato što imam druge obaveze. Hoću da naučim neke stvari koje hoću da iskoristim za YouTube, ali ne mogu zato što nemam vremena da se bavim tim stvarima, zato što ono ili trošim vreme na obaveze ili na ono YouTube, mislim sad u poslednje vreme ne baš, ali ne brinite se, biće uskoro. Tako da ne znam. Ja se iskreno ne slažem sa tim stavom. Ali jedno je sigurno, novac ćete trošiti bahato zato što em ga niste zaradili, em nemate pojma koliko je to zapravo veliko. Netočno. Da li milion, da li je kamion, da li avion, sve jedno. Ovo sad može da traje jedno par meseci ili par godina, sve dok se ne pridružite jednoj trećini svih dobitnika lutrije koji u nekom trenutku kasnije proglase bankrot. Jedna trećina, to je manjina. Mislim, jeste jedna trećina mnogo, ali opet manjina. Sa verovatnoćem od približno 100% mogu da garantujem da niko ko gleda ovaj video neće osvojiti lutriju. I ja isto. Čak i da je osvoji, život mu se neće promeniti na bolje kao što misli. Tako da zamolit ću vas, ukoliko vam se svidio video, pretplatite se na kanal i podelite ga sa nekim koga bi isto možda zanimalo. Meni bi mnogo značilo, čisto da probam malo da proširim ovu priču. Hvala i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao. Ok, u suštini slažem se s ovim što je rekao, osim s ovim na kraju. Ja iskreno mislim da bih ja sa tom količinom novca uspeo da rešim sve svoje probleme i da bi zapravo poboljšao svoj život. Ali, opet, ja mogu da budem u onoj ekstremno maloj manjini ljudi koja ne spada u ovo što je spomenuo u videu, ovi koji postanu nesrećni zbog dobitka na lutriji. Tako da, ono, nemam pojma. A možda da i ja sam sebe lažem, ali ono, mislim da dovoljno sebe poznajem da znam kako bi postupio. Jer ja i kada imam pare i kada mogu da priuštim nešto sebi, gledam da što pametnije potrošim taj novac. Mogu da priuštim neku igricu recimo, ali ja je ne kupujem odma, iako mogu da je priuštim, nego sačekam. Nemam vremena da igram sada, zašto bi sada kupovao? Sačekam, možda dođe popust, pa ono. Ja sam čekao, ne znam, kupio sam sad kad je bio ovaj Steam sale, kupio sam 4 igrice koje su mi bile u wish listi jedno 5 godina, zato što se ukazala dobra prilika i zato što sam mogao da ih priuštim tada. Od svih igrica koje sam kupio, samo jednu još uvek nisam igrao, jer nisam stigao do nje. Pozdrav ljudi, Drater ovde. Drater je zaboravio da završi poentu koju je počeo da pravi, pa sad ja moram to umesto njega. Mislim da je hteo da kaže da je kupio te 4 igrice i da još uvek ne vidi potrebu da kupuje nove igrice dok ne pređe sve 4. To je to od mene, like i subscribe i vraćamo se na video. Tako da, ne znam, ja mislim da sam ja možda samo drugi tip osobe. Ako želite još dobrih videa, kliknite na neki na ekranu i ne zaboravite like i subscribe. Za kraj, veliko hvala Lovro, Mario Vrećo, Mata Sundić Gaming Pro XHD, Odisej i Tryhard Tadej. Da biste se našli na listi na ekranu, kliknite join, postanite boj i povećajte svoj mozak.